Jedan 18-godišnji dečak kome je pozvano na trening u košarke preminuo je u opštoj bolnici u Pančevu. Lekari su više puta pokušali da ga reanimiraju i šta se dogodilo sa mladim sportistom, objasnit će nam kardiohirurg profesor dr. Miljko Ristić. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. I sve češće vidimo ovakve vesti, znači na treningu, na utakmici, na, ne znam, raznim pripremama. Dešava se da kolabiraju, padnu, pa i smrtno stradaju sportisti. O čemu se radi ovde? Pa jeste, nije to ništa novo, događaju se ovakvi slučajevi u svetu i sve češće i češće. Ja sam dugo u fudbalu i bio sam tamo po medicinskim komisijama, zvanični ili član medicinske komisije i apsolutno sam u toku i sa kolegama iz inostranstva koji se bave ovim problemom, ili fudbalskim, da kažem, doktorima. I mi smo ipak zemlja, da kažem, koja nije upadljiva po broju tih iznenadnih srčanih smrti u sportu. Znači, iznenadna srčana smrt događa se i kod starijih osoba i tako dalje, i tako dalje. I po definiciji iznenadna srčana smrt podrazumeva smrt koja nastaje nakon 20 do 30 minuta od pojave tegoba koje su dovale da to iznenadna srčana smrti. Zašto 20 do 30 minuta? Zato što mozak već posle 5 minuta nema dovoljno krvi. I onda i kad povratite tog pacijenta, što se događa i relativno često, mozak ostaje bez funkcije, taj pacijent jeste živ, ali je doživotno u nekoj komi. A šta se zapravo tu desi? Kako dođe uopšte do toga? Pa vidite, Fudbalski savez Srbije je postavljen pre nekoliko godina na sajt UEFA i FIFA u fudbalu, da je to primjer kako se sprovodi zdravstvena zaštita kod sportista u fudbalu. Ja sam u to vreme bio tamo aktivan član i tako dalje. Znači, postoje apsolutno pravila koje se moraju poštovati, ali u tom poslu kad radite vidite da ima nekih stvarno propusta koje se ne mogu opravdati. Znači, po propisima Fudbalskog saveza Srbije i Ministarstva zdravlja i sporta i tako dalje, neophodno je da svi oni koji se bave sportom, u ovom slučaju fudbala, ovde je bio košarka, nije važno otprilike sve to isto za sve vrste sportova, moraju se obavezno vršiti ti lekarski pregledi dva puta godišnje. Ti pregledi podrazumevaju kardiološki pregled pre svega, ortopedski pregled i kod dece ili pedijatra. Da, imali smo ovaj slučaj košarkaša Odža, koji je nakon korone na treningu pao i preminuo. Imamo sve više slučajeva da se to dešava. U čemu je ne samo taj kardiološki... Znači šta, prepreka i neka preventivna... Ali se naglo uđe u taj napor ili šta je? Ali ovde je reč o 11-godišnjem dečaku. Što je još teže. Neće niko da završi, da kažem, letalno, kao što je nažalost završio ovaj dečak, ako ima potpuno validne te preglede. Neki put klubovi nemaju novca, pa onda napišu formalno, neki doktor tamo potpiše što nije u redu, da se oni svi u redu. Pa kaže, on trči i po zimi i po snegu i tako dalje i nije mu ništa, ne treba mu pregled. Međutim... Ne zna se da li ima neke komorbiditete ili neke druge vrste problema zdravstvenih? Mislim, merilo stvarno za sportiste da oni moraju imati stvarno taj test opterećenja, koji stvarno na testu opterećenja se vidi kakva je snaga srčnog mišića, da li ima nekih elemenata da se ukaže na neko skriveno ili srčano bolenje. To se kod nas ipak ne sprovodi, ali ipak smo mi zemlje koja je tu kao primjer da se to sprovodi. Znate, onda druga stvar, jedna koja je veoma jednostavna. Mora lekar prisustvati treningu. Nije samo lekar u ekipi, oni tamo primaju i platu i tako dalje, zvanično su zaposleni. I oni moraju, prvo pitanje kad dođu igrači na trening i kad izlaze sa treninga, da ih pitaju da li imaju neke promene u svom sistemu, slabiji, malaksali i tako dalje, da se žale na lupanje srca. Tako da, ja ne znam tu da li bio lekar u tom trenutku, ali kaže da je tu sve preduzeto, reanimacija i tako dalje. Ni stvar reanimaciju ako nemate obuku iz te reanimacije. Postoji restitucioni savjet Srbije koji se apsolutno bavi obukom ne lekara, lekara sigurno, nego i opšte osobe koje su recimo prodavci, policajci na ulici, nekom pozli u centru Beograda, ne dao Bog, da može da se reanimira tu u nekoj prvoj prodavnici. I to je taj kurs koji traje jako kratko, oko mesec dana, koji organizuje taj doktor Fischer, on sada i svakom u čast.
I na taj način, ako preduzmete sve te preventivne mere, neće doći do iznenadne srčane smrti. Tako da, a sad ako i dođe do toga, zastoja srca, potrebna je adekvatna reanimacija. Da bi se spasio. Ali vi svi se tu izgube, trče, zovu hitnu pomoć, to je već kasno. Da li sami sportisti mogu da predosete da će se to desiti? Mogu sigurno. Postoje li neki simptomi? Mogu sigurno, imaju oni sigurno. Neće to brzo dođe onako. Primete oni da su slabije, da se brže zamaraju, da imaju neko otežano disanje, da imaju lupanje srce koje ranije nisu imali. Ali, kažem, jako bitan faktor, ako već dođe do te pojave na terenima sportskim, ali i u gradu, to je ovako za neku širu javnost, da moraju što pre biti adekvatno reanimirani. A to podrazumeva najmanje dve osobe. Jedna koja masira srce, a koja daje veštačko disanje usta na usta. I onda tu kupite vreme dok dođe hitna pomoć koja vodi u bolnicu tog, jeli, tu osobu, i onda u bolnici je potpuno nešto drugo. Imate mnogo više mogućnosti da ta terapija bude adekvatnija. Naravno, sve te instrumente... Tako da ovde, mislim, treba videti. Ja sam stvarno puno obilazio klubove naše u fudbalu i u većini slučajeva nije bilo tih redovnih pregleda. Ja razumijem i klub, ima nekog opravdanja, mada za to nema nikakvih opravdanja. Sistematski pregled, tako zvanje. Sistematski pregled. Znači, obaveza... Šta se podrazumevaju ti pregledi? Kardiološki pregled? Ti pregledi podrazumaju pre svega kardiološki pregled dva puta godišnje. Ako je potrebno, onda naravno i češće. U tom kardiološkom pregledu jedan najobičniji test je test opterećenja. Tu sportista ide po jednoj traci koja se opterećuje iz minuta u minut. Na 25 pati, to je neko najmanje opterećenje. Šta vam pokazuje taj test opterećenja? Taj test opterećenja pokazuje bukvalno stanje srčanog mišića. I onda se povećava to opterećenje po toj trasi. Idete lako kad je najniži stepen opterećenja. Pa onda se povećava na 50 pati, na 75, na 100, na 125. I fudbaler ili sportista ne može da igra, da se bavi sportom, ukoliko ne izdrži bar 150 vati tog opterećenja. Ali to ja ne znam, znam, ali kažem, tu lekari moraju biti rigorozni, morao bi delegat na utakmici koji, ali ovo je bio trener, da postoji medicinska dokumentacija za svakog fudbalera. Možda vidite unazad godina, zavisi koliko ste bavi sportom, da vidite da li je bilo nekih sumnji da se nešto događa na srčano-kardiovaskularnom aparatu. Dobro, neko mora to da bude medicinski odgovoran za, možemo reći, praćenje određenog stanja, oni koji su... Pa ja kažem... To sam klub. Ja sam išao po tim sastancima koje organizirala UEFA i FIFA. To su, jeli, dve svetske evropske organizacije. Gde stvarno imate konkretne savete, veoma proste i jednostavne, da svaka reprezentacija, klub, imaju svog lekara. Jedno jednostavno pitanje, kada dođe sportista na trening i kada izađe sa treninga, doktor pita, to je u prolazu, kada oni idu u srčionicu da se presuku, da pita, ne treba nikakav pregled, kako se osjećaš, da li si osjetio nešto loše, bolove, zamor i tako dalje, i to je neki prvi znak da nešto nije u redu. Ja kažem, evo, bilo je slučajeva u našoj prvoj saveznoj ligi da su formalno stavljeni pečati veterinarski ambulante. To stvarno mislim, isto svakog nivoa. Znate, nema klub da plati preglede. Ali vi ste jednom prilikom rekli da srce sportiste može da stane i zbog kapi za nos. Kako je to moguće? Pa to je efedrin koji se koristi, da vam kažem, u dosta velikim količinama, ali on deluje i stimulativno, znate. Ja znam neke fudbalere, nema smisla da ih pominjem, koji su pred utakmicu upotrebali po 4-5 bočica. Zamislite vi od jedan puta da stavite nosnu zokružu. Mislim... Da bi lakše disali. Da bi, eto, kao imali neku stimulaciju, kao stimulativno sredstvo. A tako da, lekar je tu u ekipi koja je ključna osoba koja može na vreme da predvidi takav neki događaj, pogotovo kod pedijatrijskoj dobi. Odličan je bio doktor tu na pedijatriji, Vukomanović, koji je stvarno savjesno, sam stao sve njemu, decu koji su u sportu, stare do 16 godina. On je to fantastično radio
I kažemo ovo, tu neki propust verovatno da postoji. Sada tu nemamo mi ništa, propust je propust, ali to treba da bude neki motiv da savesnije se obavlja svoj neki medicinski bar deo koji mi lekari tu vodimo. A po zakonu o sportu, znači zvanično odobrenje, da li može jedna sportista da se bavi, mora da ima specializaciju iz sportske medicine, iz sportske. Ne podrazumaju kardiološki pregled, ortopedski pregled i tako dalje. Tako je. Koji napori mogu dovesti do takvog opterećenja eventualno i tako dalje? Šta i na koji način? Kada uvesti neki deo koji se odnosi na trening? Mislim, ima neko tu iskustva i u sportu i uopšte u opštim bolestima srca. Mlađe osobe, one, to je naravno jako, jako retko, koje imaju urođenu neku manu koja neće da se ispolji odmah posle rođenja, nego u nekim godinama, 10, 12, 15, koja se odnosi na aortu, koja je kod tih osoba prirodno slabije kvaliteta i šira nešto nego što je normalno. Onda na treningu ta tanka aorta, ona teško podnosi te napore i pri svakom naporu povećava se krvni pritisak i naravno tu tanku aortu može da probije taj mas krvi i da dođe do iskrvavljenja.